Ovo je park mladenaca u mom kvartu. Ovdje ću ja naći jesen. Šarena je jesen sva. A ovo je moj park. Vidi koji divni lješnjaci. Još 2 lješnjaka. Ovo su dozrele jabuke. A koji je ovo plod? Malo je kao trešnja. Izgleda kao jabuka. Kako? Ona igračka ovako i onda ovako i onda lukaš i onda zatrešaš. Kao zvečka za bebe? Ne, nego ne znaš ti tu ovako i onda kad se osmiri ovako i onda ovako. Samo što to mora lupat ovako, pa ovako, pa ovako, pa ovako. Aha, ona kao klepetalica. Da, ovako, pa ovako, pa ovako. A vidiš šta se svašta može naći? Baš je super. Malo ko mrava, a izgleda isto jabuke. A vidi šta ja imam. Vidi hrasta osalom, kapica od žira. Ko kaže da je jesen siromašna u gradu? Šta sam ovo ja našao? Baš je čudna jesen ova. Sve je puno raznih boja. A šta je ovo sada? Ja tu bulamara. Ideš. Koliko bulamara, ko grad bulamara. Mravi. Dobar, ne. I meni se otroko noga. Čuješ li kako vjetar šušti? Kao morski jež. Ovo nije morski jež. Ovo je jesenski kesten. Vidi ovo jesensko blago. To je jesen.